Kad sam stigao kod starca Porfirija, pojavi se neka monahinja i stade mi govoriti. Čujte, oče, morate me razumeti. Starac je bolestan i nikoga ne može da primi. Ući ćete samo na časak, uzeti od njega blagoslov i odmah izići. Shvatite, oče, vi ste monah i zbog toga od vas očekamo više razumevanja. Zaista, starac je bio veoma bolestan, ali i živaha. Kako se zoveš? Upita me. Mihajlo, odgovorih mu. Uhvati me malo za mišicu. I već 10 godina si monah. Upita me iznenađeno. Svaka ti čast. Očito da si još kao dečak primio postrik. Priđi, čedo moje, da ti nešto kažem. Još se nagni, dođi bliže. Priđih mu veoma blizu. Ja sam, dobro moje dete, vrlo bolestan i nikoga ne viđam. Ali kad si ti ušao u sobu i neka sila je sviše ušla u mene i otkrila mi tvoje probleme, ali i njihovo rešenje. Bog te je odve doveo da odgovorim na tvoja pitanja. Znam da si išao i drugima i da su te oni proglasili krivim. Ni za šta ti nisi kriv, čedo moje. Pusti ih, neka govore šta hoće. Šta je trebalo da činiš, ti si učinio i iscrpio svoje mogućnosti. Pa ipak pečete pitanje, zašto Bog nije odgovorio na tvoj trud kad si ti imao časne namere? Zar nije to pitanje koje te muči? Ostao sam zapanjen. Bio sam svedok onoga što ni u snu ne bih se usudio da poželim. Predamnom je bio živi starozavetni prorok. Da, tako je, prihvatih. Dođi onda, reče starac, da ti kažem i rešenje. Mihajlo, luda glavo, ti si kriv za sve. Ja skočih i uspravih se. Pa dobro, pobunih se, zar ne rekao ste malo čas da nisam kriv ni za šta? Sad sam ja kriv za sve. Da, ti si kriv za sve, ponovi starac. Uhvati me za bradu i povuče k sebi. Blesane jedan, reče. Zašto od ljudi tražiš dela Božja? Poskočih kao opruga i povikah na njega. Znači i starac pripada ljudima. No najedanput mi sve postade jasno, ali mi starac zameri zbog ovih reči. Pa dobro, kad već ne shvataš, onda idi. Shvatio sam dosta, rekoh ja ganuto, samo što mi je trebalo mnogo vremena da shvatim. Dođi, veli starac pokazujući naročitu dobrotu. Ja se ponovo nagnu nad njim. Vidim te, nastavi on, kao na dlanu. Čekaj da ti opišem tvoje stanje. Bre, Mihajlo, zašto se žali starcima za svojih problema? To su Božije stvari. Zašto ih išteš od staraca? Počeo da mi potanko objašnjava i završi. Zaključak, prepusti se Bogu i vidjet ćeš njegovu veličinu. Ne shvatam, rekoh, šta znači reći prepusti se Bogu. E, veli on radosno, ako već ne shvataš, onda se to ne može objasniti. Pođi sada na Svetu goru, pa kad budeš shvatio, dođi ponovo da nastavimo razgovor. Starog da se žalim. Pa dobro, starče, rekoh mu. Prešao sam 1000 kilometara da bih došao ovamo, a vi ćete me sad poslati natrag, ne razjasniše mi ništa od onoga što me toliko muči. Starca gane moja pritužba. Ah, čedo moje, uzdahnu on. Tvoje nekadašnje ja ide pred tobom i zaprečuje ti puteve. Ta divlja zver posjeduje vekovno iskustvo i borila se sa hiljadama i hiljada ljudi. Zna ona kako postupa čoveče duša i kako će se uznemireno srce poneti. Da će ganuto srce poželati pokajanje i Hrista. I tako, kad vidi da je srce omekšalo, da se koleba, postavlja zasedu na putu kojim će ono proći u svom traganju za Hristom i pokušava da ga osujeti. Jedina briga tog prevenog glava, te stare zveri koja vreba na drumanjima, jeste da zavede ljude i da ih svrati sa njihovog puta ka nebu. Nekadašnje čovekovo ja, čedo moje, odnosno njegov egoizam, zna kako da izigra i ponizi svaku lepu i božansku delatnost našeg srca. Zbunih se. Upitah, starče, je li nekadašnje čovekovo ja, koje posjeduje toliko iskustvo, konačno egoizam ili satana? Starac učini nehajan pokret kao da sam ga pitao za nekakvu svakodnevnu sitnicu. To je jedno te isto, prošapta. Nazvao ga ovim ili onim imenom, dospevaš do istog. Kad je starac govorio o čovjekovom egoizmu, sticao se utisak da je reč o nekoj drugoj ličnosti,
koje u tebi postupa potpuno nezavisno. Nastade kratak predah, pomolih se u sebi da on znači sabiranje snaga, a ne kraj razgovora. Moja molitva bi uslišena. Iznenada starac podiže pogled i živahno se zagleda u mene. Nema potrebe, nastavi, ni da ideš tamo kod si naumio. Kuda da pođem, upitah začuđeno. Nisam namjeravao nikuda idem. Došao sam pravo ovamo i hteo sam da se vratim nazad. Pa, reče on u izvesnu nelagodnost, zar nisi ništa pomišljao do kada si izlazio sa Svete Gore? Da pođeš, recimo, do nekog lekara specijaliste? A, uzviknuh začuđeno, pomišljao sam da postavim psihijatra. Da, uzvrati stara zaživahno. Oni, čedo moje, nisu za tebe. Nemaju ništa da ti ponude. Ponekad su možda korisni za neke slučajeve, ali ne za tebe. Zatim, mnogi od tih lekara rade bez Boga, pa ako ih i posjetiš, samo će se učvrstiti u svojim stavovima. Evo, reći će, monah koji je pošao za Bogom, dospoje dotle da od nas traži pomoći. Pusti ih, sirote na miru, i lekari i ostale. Starac poče da mi objašnjava razliku između psiholoških i duhovnih pojava. Koliko sam razumeo, bio je jedini koji je posjedovao to dubinsko znanje. Zbog toga je mogao da uoči razliku između najmanjeg psihopatološkog poriva i delovanja duhovnog iskušenja. Naglasio je sledeće. Sve što je božansko prima se slobodno. Ovaj istinski okean slobode sa mnogo iskrenosti, ali i sa velikom danonošću, primaju ulepšavanje duševne bede. Zaista, zapanjujuće kako neka očigledna ruševina pokušava da ubedi druge kako predstavlja veličanstvenu građevinu. Njegova plemenitost i osjećajnost bile su zadivljujuće. Svako mu je pokazivao samo ono što je očito. No, starac je nagoveštavao da su mu poznati čovjekovi stvarni problemi. Kad bi se sagovornik prestrašio, a to se često dešavalo, on bi se odmah zaustavio i puno radoznalosti upitao ga. Da te nisam povredio. Oprosti ako jesam. Nije mi to bila namera.